Pa radi se o akciji koju organizovali meštani mesne zajednice Kale, jer mi sami smo nemoćni, ljudstvom smo nemoćni da održavamo kompletnu teritoriju Sarlaha. Zato pozivamo sve dobre ljude, volontere koji vole prirodu, koji vole izlet, da nam se dana 12.9., to je nedelja 2021. godine, u 8.30 časova pridruže, da bismo zajedno očistili to nisko rastinje, žbunasto rastinje, korov, staze, da Sarlah konačno dobije neku pravi izgled kako bi trebalo, jer to je izletište na 5 minuta od centra grada, gde se pruža neverovatan pogled, vidikovac na ceo grad. I samim tim molim da svi vredni i radni ljudi se tog dana odazovu da zajedno očistimo. Lepo je to, znači lepo je krenuti, to ipak ne može sve za jedan dan, ali je bitno da se to uradi i da se kasnije održava. Da li imate možda podršku lokalne samouprave, nekih javnih preduzeća? Pa od podrške Gradsko zelenilo nam je dalo pomoć, jer sam izneo problem da ne znam koliko će ljudi da se odazovu, tu su motorne testere, trimeri, mi nismo u mogućnosti kao mesna zajednica da isfinansiramo to gorivo koje je potrebno. Oni su rekli da će da nam dadu i profesionalne ljude koji se bave zelenilom, da i oni pomognu svojim mašinama. Rotary klub nam daje podršku s tim što će da se odazovu sa malo masovnim ljudstvom. Podršku nam daje komunalac, štab za vanredne situacije grada Pirota, jer sam se i njima obratio. Onda imamo podršku vaše medijske kuće, špedici Pitrans, koja što se tiče papirološkog dela uglavnom i odrađuje šta je potrebno. Nama ne treba neka velika masovnost, nama treba ljudi koji znadu da rade, jer ovamo u proglasu je napisano bezbednost pre svega. Znači, prvo idemo da se niko ne povredi, pa onda koliko uradimo, uradimo. Znači, treba nam ljudi stvarno ko zna da radi i sa makazama i sa testerom i sa trimerom i da ne dođe do nekog povređivanja. To je. Da li oni treba da se zainteresuju da se prijavljuju ili je dovoljno samo da se pojave E pa tu tamo? smo bili u dilemi da li da ostavimo kontakt telefon za prijave, pa u dogovoru sa ostalim komšijama smo na ovakvu akciju bez prijave. Ko dođe, dobro je došao, i ko zakasni, dobro je došao. Znači, mi smo neko okvirno vreme ovde napisali, ali radit ćemo koliko možemo. Ko kad dođe, dobro je došao. I hteo bih da se osvrnem, doneo sam vam jednu zahvalnicu u ime mesne zajednice Kale, jer vaša kuća je uvek prva i na pravom mestu, i zahvaljujući i vama smo mnoge stvari i probleme pokrenuli sa mrtve tačke. Neki su se rešili, neki se rešavaju. Još jednom hvala vam.